Slobodno vreme se kod umetnika uvek prepliče sa njegovom inspiracijom. Ali pošto govorimo baš o onom slobodnom vremenu, ja puno volim da plivam, to volim najviše. Volim da šetam. Bavim se i plesom, volim da plešem. A pošto posedujem jak avanturistički duh, volim da skačem padobranom. Tako E, da to još nismo imali tako. skočila sam ove prošle godine sa Našla. 3000 metara, 40 sekundi slobodnog pada Jao, i kako je remerala bilo? odlično. Adrenalin, radio? Adrenalin visok, bilo je fenomenalno, kao što sam očekivala, divan osjećaj. Da. A nameravam da dalje skočim sa 4000 metara. Svaka čast. I kad je to u planu da se skoči? Pa verovatno sad, sledeće godine, s proleća, kad budu vremenski Nemojte uslovi baš dozvoljavali. mnogo vremena da prođe. Neće, neće. Biće vas strah Tamo, posle. maj, juni, kad vetrovi, temperatura, kad Da. dozvoli. Mirjana, kad smo već kod tog skoka, možete li nam ukratko opisati kako je to izgledalo? Sam skok, a i trenutak pre skoka. Baš, i gde se to desilo? Gde se desio skok? Skok je tandemski, naravno, svaki prvi skok je tandemski i protiv toga su svi bili, kao i protiv moje umetničke karijere. Ja nikome nisam rekla, otišla sam, skočila i objavila na društvenim mrežama. Znači, dođete u Lisičji jarak, jedno pola sata ranije, sa instruktorom prođete malo kako će to da izgleda, uđete u avion, sednete, instruktor, letite do 1500 metara, tu vas instruktor pita, ko ima na jednoj ruci manometar, na drugoj ima kamericu, sve se to dobijete svoj snimak. On vas na 1500 metara pita da li odustajete. Vi kažete naravno ne. Onda, znači, stegne svo to remenje uz vas i drži vas ovako u zagrljaju da vam pruži podršku Da. ovaj prilikom skoka. Postoji, znači, kad smo spremni, mi pilotu dignemo ruku da smo spremni, otvore se vrata, jedna noga napolje, druga, on mene gurne, znači, i u određenom trenutku kad vas potapše po ruci, vi onda raširite ruke. Jer vam zadrhtalo srce malo, Ne, va? ne, ja sam toliko uživala, verujte, ti Jao. 40 sekundi slobodnog Dobro, ja pada. samo da Da, ja pitam. sam imala utisak, Ali to se vidi. da, ja sam imala utisak da ja letim. I čuje se na tom snimku i vidi se kako se ja smejem i kažem, ovo je prelepo, ljudi, ovo, zaista, ljudi, ovo treba doživeti. To je zaista Divno. toliko divan osjećaj. Divno. I onda se otvorio padobran, pošto je instruktor video da se ja ne plašim uopšte, onda je rekao, ajmo sad malo da se igramo. Onda povučete ovu stranu, znači padobrana, malo ide na ovu stranu, Dobro. malo na drugu, onda smo se malo i vrteli u vazduhu i spustili smo se. Jo. I to je tako brzo prošlo da je meni, ja bih još 10 puta skočila tog Jo, ja dana. sam već sebe videla. E, pa sad imam Jesam protekciju. dobro opisala? Ma odlično, kad budem rešila da skačem, znam kome ću da Idemo skačem. zajedno. Idemo Dogovoreno. zajedno. Idemo Dogovoreno. zajedno. Sledeći skok, To je zajedno. to, zajedno. To. Tako je. Imate Da. li vremena porodici dovoljno da se posvetite? Pa da vam kažem, moje su deca velika, tako da svako živi svoj Živi svoj život život, i tako. ja sam trenutno svoja porodica. E, znači, Tako, došlo je vaših pet umetnost minut. je moja porodica, ja se sad njoj Dobro, imate posvećujem. dobru podršku od dece, Da, svi tako me i to je. podržavaju maksimalno.